I ovaj mesec, gospodine Vidanoviću, donio je dosta padavina na našem području. Evo da kažemo, poljoprivrednici kažu dosta vlage im u zemljištu, ali vidimo pšenice u jako dobroj kondiciji. U ostalom, kako vi ocenjujete stanje useva? Jeste bilo dosta padavina i česte padavine, ali nije, te padavine na sreću nisu prouzrokovale, kao što je to bilo slučaj prošle godine, to veliku pojavu bolesti i štetočina. Tako da ove godine je znatno manje u odnosu na prošle godine. Nije, znači, bilo, ne kažem to da nema potpuno, to prati naša prognoza izveštajna služba, kolege zaštitari, ima tu i tamo pojave rđije, pepelnice, u to, ili liste pegavosti. Međutim, nije ni približno kao prošle godine. Jer znam po našem primjeru ogledi pšenice koje mi svake godine postavljamo, tako da je bilo jako, jako puno pojava ovih bolesti. Tako reći, je trebalo nekoliko tretmana i zaštita od bolesti i štetočina, pa i tad nismo uspjeli da zaštitimo. Na sreću, ove godine to nije slučaj i za sada imamo poprilično dobre useve, zdrave. Na neki način, sada je pšenica i ostala strna žitost uglavnom u fazi klasanja. Pšenica se oprašuje, evo, prašnici izbacuje već napolje. To znači da je oprašivanje već završeno kada ona, uglavnom završeno kada prašnici izađu napolje, dok se ječam, ozim ječmu je pogotovo davno završeno oprašivanje, jer oni se već u listom lukavcu oprašuju, tako da, da oni su već u fazi početak mlačnog zrenja na ovom području našem. Sada je problem da pšenici, tako reći, da ne treba u fazi klasanja i strnim žitima tolike padavine. Njima sada odgovaraju nasuprot padavinama baš sunčano i toplo vreme. Naročito vedro vreme u fazi nalivanja zrna. Njoj je dovoljno vlage, ona je razvila sada korenov sistem, već koristi hranila iz dubljih slojeva zemljište do 90 cm. Zato je i tako izgled tamno-zelene boje, tako, mada ovde imamo i jako lep usev i vidi se da je prihranjen i pa da je pruženo optimum agrotehnike. To se vidi i po ovim tragovima gde je poljoprivrednik izvršio i sve tretmane potrebne uglavnom. I kažem, u narednom periodu je jako bitno da za pšenicu i strna žita bude sunčano, toplo vreme, ne preterano one visoke temperature, bez temperaturnih ekstrema od 35 i 40 stepeni, ne daj Bože, u fazi nalivanja zrna je tako, ali, kažem, odgovaraju takve vremenske prilike i, naravno, onaj faktor bi bio jako bitan u žetvi, da bude isto suvo vreme kada bude tehnološka i puna zrelost, da izvršimo kombajniranje na vreme i onda možemo očekivati solidne prinose strnih žita na ovom području. Mada da vam kažem, ja sam govorio u prethodnom periodu o tome da mi imamo pšenice uglavnom ove godine iz kasne setve i da je rani dolazak zime i taj faktor kada je pšenica ušla u tu neku raniju fazu nerazvijena u zimu, nije ušla u punom korenju i da kažem da to ne možemo nadoknaditi u kasnijem periodu. I tako da i ovakav izgled useva, idealan, tako reći, može da bude na neki način i prividan. Ne mora da znači da ova pšenica, kako sada izgleda, izgleda da će dati najmanje 6-7 tona prinosa. Evo, ova pšenica baš iza mene, ili recimo levo od mene ove tritikale. Ne mora to znači da bude faktor. Vidjet ćemo koliko zrna ima u klasu oprašenih i imamo jedan takođe ekstremno niske temperature kada je pšenica i strna žita jako osjetljiva na taj stres, a to je krajem aprila ove negativne temperature minus 3-4 jutarnje kada je već bilo formiran klas, kada je pšenica bila u nekoj fazi organogeneze kada je takođe osjetljiva na temperature i tu je moglo takođe još u rukavcu da se poremeti takođe broj zrna i u klasu. Tako da ovo može da bude i na neki način prirodno. Vidjet ćemo žetva kad padnu prvi otkosi, ali kažem, usevi onako impozantno izgledaju vrlo lepo za sada, ali može da bude i prirodno. Vidjet ćemo. Kakva je situacija sa kukuruzom?
Što se tiče kukuruza, on je u ranoj fazi, u zavisnosti od vremena setve, imamo negde kukuruze do 5. lista na ovom području. Sada je negde do 5. lista i pravo je vreme korektivne zaštite od korova. U principu, svi oni poljoprivrednici koji su uradili zaštitu od korova po setve pre nicanja, obzirom na učestale kiše i padavine, ovi herbicidi su uglavnom lepo delovali, usjevi su znatno čistiji u odnosu na one netretirane površine. Imaju sada veliki izbor herbicida, jer uglavnom i na ovom području se kukuruz štiti herbicidima. Imaju, kažem, za ove herbicide u vegetaciji i pravo je vreme negde do 6 do 8 lista da se urade u zavisnosti od vrste korova i tako dalje, da se uradi zaštita od korova i eventualno iza toga možda u nešto kasnoj fazi makar jedno špartanje ukoliko mogu poljoprivrednici to da urade, jako bi značilo kukuruzu, jer bi onda i korenov sistem dobio vazduh, uslovet naročito na onim težim zemljištima gde zbog tolikih padavina, pljuskova i tako dalje je znatno pokvarena struktura zemljišta, znači jedno špartovanje bi ukoliko je moguće i stignu poljoprivrednici znatno poboljšalo situaciju u nekoj malo kasnijoj fazi.